Na Tanjug i Poreska uprava Srbije organizovali su ovaj okrugli sto skupa na temu šta menjati u poreskom sistemu i kako poboljšati rad Poreske uprave. Drago mi je što vas vidim ovoliko i nadam se, u ovom broju nadam se da će i reforme da budu odraz ovolike pameti i ovolikog zajedničkog znanja. Da, nemamo mnogo vremena, da pređemo odmah na posao. Ja bih reč za početak dala gospodinu Ivanu Simiću, direktoru Poreske uprave. Samo jedna mala napomena. Zbog ograničenog vremena molila bih sve učesnike da budu što kraći. Dobar dan, srdačan pozdrav u ime Poreske uprave, u ime mojih saradnika koji se nalaze ovde i u moje ime. Znači, danas i susret je bio organiziran pre svega zbog toga da čujem i mišljenje vas, privrednika, i svih oni koji radite u okviru poreza na bilo kom području, da čujem šta bi vi menjali, šta bi promenili. Možete nešto da me pitate šta planiram, a prije svega mi treba vaš feedback, šta vam je smetalo do sada, šta vam možda smeta ovo vreme dok sam ja praktično oko dva meseca od kako vodim kao vršioc dužnosti Poresku upravu, i da u nekoj slobodnoj komunikaciji između sebe, neke od vas već i znam, da vidimo šta možemo da napravimo za bolji rad, pre svega Poreske uprave. Mnogi govore o promjeni poreskog sistema, ali ja s obzirom to što imamo u planu da iduće godine, znači 1. juli 2014. godine, prelazimo na elektronsko poslovanje, ne želim si nikakvu promjenu poreskog sistema, jer to može samo da sve pomeša, da napravi pravu konfuziju u prelasku na elektronsko poslovanje, što se već negde desilo, tako da ne bi... Mi moramo da imamo konstantni poreski sistem, kakav god da je, ako je bio do sada u redu, bit će i narednu godinu dana u redu, a posle kad pređemo na elektronsko poslovanje i kad bude neko vreme išlo, onda možemo da se polako prilagođavamo i da se radi na neki promjeni poreskog sistema. Tako da ja bih prije svega dao reč vama, da vas čujemo. Mi smo juče imali isto jedan sastanak sa privrednicima. U ovo vreme, od kako sam došao, imali smo 9 susreta sa računovođama, gde ih je bilo preko 1000. Izmenjali smo mišljenja i bili smo u Privrednoj komori Srbije, tako da čuo sam mnogo tih stvari. S druge strane, ja sam ceo život poreski savjetnik, imam jednu veću firmu u Sloveniji, bavim se poreskim savjetom ceo život, tako da mislim da nema problema koji ne bi poznavali. Uvek se sretne nešto novo, tako da što se toga tiče, prepuštam s vama reći ko će da bude prvi, pa ajde idem odmah. Evo, gospođa Amalija Pavić je. Simiću i Poreskoj upravi što su nas pozvali da budemo institucionalni partner ovog okruglog stola. Ono što mi imamo, i sada smo prikupili, a inače imamo dosta sugestija na poboljšanje rada i Poreske uprave generalno, i mislim da ovaj sam okrugli sto neće biti dovoljan da to sve iscrpi, tako da definitivno osim institucionalnog partnerstva, kako ste nazvali u ovom okruglom stolu, mislim da ćemo biti institucionalni partner u praćenju tih promjena u Poreskoj upravi. Ja sam ovde kao predstavnik EMČEM-a, međutim ima ovde još 5 ljudi iz EMČEM-a koji su stručnjaci na date teme, koji su poreski savjetnici, finansijski direktori i slično, koji će vam tačno reći koje probleme, koji su najčešći problemi koje oni imaju. Ja bi samo kao laik, prolazeći kroz sve konkretne sugestije koje smo mi primili, rekla jednu laičku ocenu. Čini mi se da u svima njima negde sadržava se suština da reforma poreske uprave, mislim da treba da ide u smeru da saveznim poreskim obveznicima zapravo lakše omogući da plate porez, a nesavesnim to onemogući da ne plaćaju. Kako god trivijalno to vama sad zvučalo, ta jedna ocena, nažalost praksa nas demantuje. Imali smo ne jedan put mnogo primera gde savjesni poreski obveznik traži mišljenje od poreske uprave kako da protumači određenu odredbu, dobije to mišljenje, po njemu postupi, a onda ga poreska uprava kazni zbog toga što njihovo tumačenje se baš ne poklapa sa tim. Ni na sudu se ne provede baš mnogo bolje, obzirom da su ta mišljenja nisu pravno obavezujuća, tako da i tu postoji velika
tako da kažem, neizvesnost koja zaista obeshrabruje savesne poreske obveznike. Šta je sa onim nesavesnim? Prošle nedelje sam čula da je jedno istraživanje koje je sprovedeno o sivoj ekonomiji izbrojala čak 28% poreskih privrednih subjekata koji posluju u sivoj zoni. To zapravo znači jedna četvrtina zapravo poreskih obveznika, nesavesnih poreskih obveznika koji su nelojalna konkurencijama ovim poreskim, savesnim poreskim obveznicima i definitivno vidimo veliku ulogu poreske uprave u rešavanju i tog problema. Ove poslednje izmene zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji daju izvesne nade da tu i kompetencije poreskoj uprave i da se malo više i u to da uđe, ali u svakom slučaju to je jedan od bitnih problema, kao i problem koji vi imate u situaciji da, kako nam kompanije kažu, stalno poreske inspekcije, kontrole dolaze u ista preduzeća i čak iako ništa ne nalaze. Kakva je to metodologija izbora tih poreskih subjekata koje treba kontrolisati? I konačno, da ne zadržavam više skup, ja bih završila na pozitivnoj noti. Ovi svi okrugli stolovi su jedna, da kažem, dobra volja koju definitivno poreska uprava sada pokazuje da ima, da se otvara ka privredi, ali mislim da efektivnost će da bude ne samo u ovim inicijalnim otvorenim stolovima, nego u stalnom usavršavanju rada poreske uprave u odnosu na poreske obveznike. Hvala vam. Otvoren pitanja. Što se tiče mišljenja i postupka, znači, mi smo prošlu nedelju bili kod ministra i ja sam predložio da se u zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji stavi odredba da su mišljenja koje prihvata poreska uprava obavezujuća kod izvođenja na terenu, znači u terenskoj kontroli. A ovo što ste dali ovaj slučaj, da ste radili po mišljenju poreske uprave, ja kažem da to mora da odluči glava poreske uprave, ne znam ko je bio onda. Kad bi ja imao slučaj da je poreski obveznik postupao po mišljenju poreske uprave, da je izdala bilo koja filijala od tih 173 filijala ekspozitura, ja bih insistirao na tome da ako je poreski obveznik radio po mišljenju poreske uprave, ako je bilo pogrešno, da zbog toga ne može da se kazni. Tako da imao sam taj slučaj već u Sloveniji, tako sam i postupao, mada se neki moji nisu slagali s tim. Međutim, ne možeš ti da daš poreskom obvezniku mišljenje, iako ga je dala filijala koja nije imala dovoljno znanja da ga da, i on je postupao po njemu, ne možeš poslije da ga kazniš, jer time stvaraš klimu, znači mržnje prema poreskoj upravi i želju poreskog obveznika da to povrati na neki drugi način, što znači da će možda preći u neku sivu, zonu sive ekonomije. Siva ekonomija je veliki problem, to sam video, i to je problem svugde. Dobro, neki kažu da je to samo problem poreske uprave, mislim da je to problem cijele države, jer sivu ekonomiju možemo da zatvorimo samo na svim područjima, ne samo sa poreskim inspektorima. Ja mogu da vam kažem da i dobijam, ja sam otvorio svoj lični mail na poreskoj upravi, to je direktor@poreskauprava.gov.rs. Dobijam mnoge mailove, tako da svaki dan potrošim sigurno sat, dva na čitanju tih mailova, i tako sam dobio prošli put mail da neko prodaje stvari bez računa. Otišao sam tamo, kupio sam, čak sam i rekao da mi daju fiskalni račun. Kaže, ma ne radi nam blagajna zatvoreno. Gledajte, dobit će kontrolu, otići će naši tamo i završeno. Tako da, makar, to je sad malo banalno, direktor poreske uprave da jednog po jednog traži, to bi trebali da rade druge, ali gledajte, mi moramo, tamo je i kolega s kojim mnogo pričamo o poreskoj, o sivoj ekonomiji, ima dobre ideje, tako da to treba samo da se sprovede, ali treba će mnogo, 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 mnogo volje i svega. Kontrola stalno u istim firmama, to bi ja više volio, znate, kod svih tih stvari, iste firme, isto to, ja želim da imam imena, konkretne podatke, da možemo da provjerimo, da vidimo zašto je kontrola, da li je možda kontrola u istim firmama svaki mjesec zbog visokog poreza PDV-a, da li je kontrola zbog toga što neko ne voli tu firmu. Kažem, ja sam kod tih stvari veoma dostupan i šaljite mi podatke slobodno da vidimo šta se dešava, i moji suradnici sa kojima radimo također, ćemo to brzo da reagujemo. Ja mislim da će to da se sredi, jer znam kakav je osjećaj kad imaju uvijek jedni isti kontrolu, onda to neko okrene na politiku, drugi ne otkrenu da ga ne voli neki inspektor, treći na treću stvar. Ja dobijam i mnogo i pisama iz e-mailova određenih grupa preduzetnika u određenim filijalama, gdje također navode da neki inspektori maltretiraju preduzetnike na određenim područjima u Srbiji. Sve to ćemo da provjerimo i znam, shvatam da je problem veliki, tako da jedino uz vašu pomoć možemo da nešto napravimo. Bez informacije se ne može ništa.
Hvala, gospodine Simiću, samo bih vas zamolila, pošto imamo puno učesnika, ako možete da nešto da kaže. Samo htio bih što da kažem, kad ja odgovorim, onda očekujem da me neće to više pitati. E, pa to ne može. Znate što što kažem, jer inače, ako budem ja sve slušao... Smo mi radili zajedno sa našim partnerima, Topli se spasveć je bio sa nama i Saša Dulić prošle godine, gde smo išli po Srbiju 12 opština, pričali sa privrednicima i sa lokalnim samoupravom šta su njihovi predlogi. Mislim da tu imamo dosta posla u diskusiji još da razradimo. Ali ovako, ne bih hteo da budem razumem kao neko što sad misli da sve može copy-paste da se prenese iz neke druge države ovde u Srbiju, ali što se meni čini na osnovu iskustva koje smo imali u lokalu u istočnoj Srbiji u 9 opština, ima neke stvari što su relevantne kad pričamo o porezima za Srbiju koje možda ipak neke ideje iz švajcarske mogu da pomognu. Iz moje perspektive je, kad pričamo o porezu, ne samo da su bitni zakoni i pitanje da li se sad više oporezuje imovina ili ovaj plate zaposlenih i time stimuliše ekonomski razvoj, već da li su jasni postupci, znači on i za privrednika, da li on zna šta treba da plati, da li su jasni rokovi ili se večito menjaju, znači neka konstanta da se unese u to. Da li je transparentna na kojoj osnovi budu poreze izračunati, da li ja kao privrednik mogu to da sam da shvatim ili uvek postoje neki prostor tumačenja i povod za mene da mislim da tu možda nije nešto korektno sprovedeno. Mislim da je isto bitno da porezni obaveznik, da li privatno lice ili firma, ima osjećaj da nema alternativa prema plaćanju poreza u roku. Ako ja moram da imam osjećaj ili moram da sumnjam u to da sam ja u boljoj poziciji kad platim na vreme svoj porez nego neko što ga ne plati, pa posle mu bude otpisana kamata, ili on uopšte ne mora da plati, na primer u lokalu je to velika priča oko poreza na imovinu, gde se neki ljudi to plate, neki ne plate, a šta se dešava sa onima što nisu platili. I to, mislim, sve utiče na pitanje da li ja uopšte želim da platim porez i na poresku disciplinu. Mislim da je to, eto, to ključno pitanje da li ljudi imaju osjećaj da na pravi način za sebe postupaju kad plate porez. Htio bih samo kratko dva, tri primjera da dam ovako kao i Švajcarske koji to potkrpljuju, da mislim da može neke stvari jednostavnije da se uradu i u Srbiji. Naprimer, kad je pitanje kako preduzeće, na osnovu čega oni plaćaju porez. U Švajcarskoj je tako da vi kraj godine dobijete formular koji možete da ispunite ili rukom ili na ekranu na kompjuteru i to šaljete svake godine u isto vreme do određenog datuma, to mora da bude u poreskoj upravi. I oni to kontrolišu, gledaju da li imaju još dodatne pitanja, da li prilože dokumentaciju, odgovaram ono što ste vi trebali da priložite i ta dokumentacija nije komplikovana da se nađe. Samo jedna stvar, ako u privatnom, mislim to je jednostavno objasniti, ako ste vi privatno lice, da li je vaše dete student ili nije, dovoljna kopija, na primjer, imatrikulacije na studijama, ne mora da se ide po ekstra papire, tako je i za privrednike isto. I poreska uprava, posle kad se vi podneli u vašu poresku prijavu, ona vam dostavi koliko vi trebate platite u slučaju švajcarske državi, znači republičkom nivou, ako tako hoćemo, kantonu i opštine. Ona sama to sve izračuna, vi dobijete tri uplatnice koje trebate u datom roku, koji je isto jasan, da uplatite. Kad je pitanje koliko je taj iznos, onda kod preduzeća to je 15% na neto profit. Vi to, kao što sam rekao, sami ispunjavate i onda ste u obavezi, ako ste akcionarsko društvo, da imate neku eksternu reviziju, da li je to PVC ili KPMG ili neko drugo, nije toliko relevantno, taj izveštaj koji vi usvajate posle na upravnom odboru od vaše firme. I to je onda validna osnovica za plaćanje vašeg poreza. Možda jedna stvar što mislim da je isto interesantno kad je reč o PDV-u, vi kao preduzeće sami prijavljujete vaš PDV. Znači, tu radi neka samokontrola, vi to sami izračunate i uplatite taj PDV. Ali, to samo funkcioniše opet zato što su
jasni mehanizmi i jasne sankcije. Može vam se desi da dođe inspekcija i to su i za male firme, kao što možda bude jedan restoran, kao što je Madera ili tako nešto, to su do 5-6 ljudi koji ostaju nedelju dana u vašoj firmi i idu do zadnjeg pakla cigarete što ste vi prodali, ako ste restoran, na primer, da to kontrolišu. Za svaku grešku koju oni nađu, oni vam naplate automatski 5 puta vrednost tog predmeta koje vi niste knjižili kako treba. Znači, ako ste prodavnice i prodajete neki laptop ili iPad bez računa, umjesto 600 franaka koji on vredi, vi morate 3000 da platite. Tako da mislim da je jasne sankcije koje ne mogu da se diskutuju i koje se sprovode. Hvala puno. Oni koji ne plaćaju da ćemo ih kontrolisati. Ispunjavanje obrazaca svake godine, znači i u Srbiji normalno se ispunjavaju ti obrazci. Ja mogu da kažem samo za uspoređenje. Kod poreza na dohodak građana u Sloveniji niko ne ispunjava više tog obrazca već par godina od kako sam ja to uveo 2007. godine. Svi dobiju već ispunjene obrazce od poreske uprave, dobiju i uplatnicu i ako je sve u redu, samo zadržavaju taj list papira. Mi smo i ove godine omogućili nekde oko 18.000 poreskim obveznicima u Srbiji koji imaju obavezu da ulože, koji su imali obavezu da ulože porez na dohodak građana. Omogućili smo svima već ispunjene obrasce na sajtu. Samo 2 poreska obveznika su to iskoristila, niko drugi nije, a znamo čemu je problem digitalnom certifikatu i to će biti najveći problem kod reforme poreske uprave jer ljudi jednostavno neće da pređu na elektronsko poslovanje, što nam se vidi i kod PDV obrazaca koji se također u Srbiji ispunjavaju i šalje i plaćaju, da od 29.000 mesečnih poreskih obveznika samo 600 njih šalje elektronskim putem, mada imaju sve mogućnosti da mogu da šalju, mada imaju i računovodske programe za računovodstvo iz kojih mogu automatski da pošalju, ali ljudi se boje. Ja idem na te šaltere, pričam s njima, kažu još nije vreme, imamo vremena, pođemo kasnije, a neki nam pošalju elektronski, pa nam još drugi dan donesu u papiru za svaki slučaj ako nije stiglo elektronski. Tako da tu je najveći problem je kod tog promjene miselnosti, znači tu očekujemo mnogi od, pre svega i od medija, da se ljudi nekako, da se ljudima kaže da što prije pridobe taj digitalni certifikat i da možemo što prije... 420 radnika. Država od tih firmi godišnje ubere preko 4 miliona eura preko raznoraznih poreza i doprinosa. Da ne bi se ponavljao, ja podržavam prethodne govornike, ali ja bi jednu drugu temu ovde stavio, pošto je glavna tema saradnja između poreskih obaveznika i poreske uprave, ja ću tu baciti akcenat kroz sopstveni primer. Šta ćemo reći kad vam dođe inspektor u kontrolu, poreski inspektor, i prva rečenica njegova je kome si se toliko zamerio pa sam ja dobio ovakav nalog. I onda počinje kontrola koja traje godinu i po dana, a taj kome sam se navodno ja zamerio, ja mu se nisam zamerio, ali sam mu se našao na putu da ostvari neke svoje ciljeve. Da li se on zove Dušan Petrović ili Farmakom, nebitno. Uglavnom, poreska uprava je u tom slučaju poslužila kao instrument za ostvarivanje ciljeva jedne interesne grupe, bilo da je to politička ili ekonomska, ili ekonomsko-politička. E sada, postoji drugi problem. Kad inspektor ne može ništa da nađe, on mora nešto da izmisli, jer je dobio zadatak. I upravo inspektor izmišlja kroz svoj zapisnik određene prestupe, odnosno neplaćanja poreza, pa kaže, pošto tvoj dobavljač nije prijavio poreskom organu plaćanje PDV-a po fakturi koju sam normalno platio i koja sadržala i PDV i to plaćeno, onda kaže, moraš ti da platiš, pa kaže, PDV je toliko od pre 6 godina, pa plus kamata koja je. I lepo naduje na 28 miliona i ja sam ušao u kriminal organizovani, jer to je osnovni cilj. Kad ste organizovani kriminalac, onda mogu da vam uzmu sve.
Znači, sve što imate, i ličnu imovinu, i preduzeća, i tako dalje. E, sad je tu, kad pišete žalbu, na zapisnik, je problem drugostepenost. Isti taj koji vam je radio zapisnik, on je filijala ili jedinica Kragujevca. Kragujeva reče da ste državi izmirili poreze, potvrdu. Čim nemate tu potvrdu, ne možete da učestvujete na ovim tenderima javnim. Znači, reket zato što radi sve po zakonu. Reket, po meni, treba plati onaj koji je napravio prekršaj. Da bi se izvukao... Platite reket, sve proći. Pa dobro, ja sam se opredelio da plaćam sve redovno i da mirno spavam. Da, bez obzira ko da dođe, da li policija, odnosno poreski organ, ne bude instrument za sprovođenje nekih drugih stvari, nego da to zaista... Politička stranka ni u Sloveniji, ni ovde, i niti ću ikad biti u životu, jer onda moram da menjam ličnost. Hoću da kažem, ovo što se dešava, recimo, ovaj slučaj što je bio kod vas, verovatno da ide za PDV, mi tome kažemo u našem žargonu missing traderi. Kod vas je verovatno išao za missing tradera koji su ga oni proglasili naknadno jer nije platio PDV. Tu postoji, ne znam, na desetine već rešenja suda Evropskog suda koji radi na području poreza. Tu je jasno da vama može da se znači, naplati porez samo u slučaju da ste vi znali ili mogli da znate da on neće da plati porez. Tu postoji još jedan drugi uslov. Vas bi trebala poreska uprava ili država da prije obavesti o postojanju tih takozvanih missing tradera, znači kao fantom firmi, da vi znate da se okrenete, da znate da pazite, da u komunikaciji sa njima i tako dalje. Znači, treba da se da neko obaveštenje. Ne može niko zbog toga što neka firma nije platila porez, da dođe neko kod mene, da mi na osnovu solidarne odgovornosti koja postoji i u okviru Evropske unije i svih tih direktiva koje postoje, da mi naplati porez, jer mora prvo neko da mi dokaže da sam ja znao da radim sa nekim ko neće da plati porez. I to, kažem, možete da čekate, istina, ja sam u mojoj praksi čekao mnogo, mnogo puta i po 7-8 godina. U međuvremenu su i firme propale, pa nakon 7 godina uspeš kad ti Vrhovni sud ili Ustavni sud reši u tvoju korist, ali više nema nigde niko, nema ni onog inspektora, ne možeš nikog ni da tužiš. Ja samo tražim od svih inspektora, to ću i tražiti u buduće, da rade po propisu, ako imaju neku dilemu da to reše. Vi sami znate da ako se neko kod mene najavi, bilo poreski obveznik da ga primi što je moguće odmah, da dođe kod mene da vidimo o čemu se radi, jer jednostavno ne želim da u vreme dok sam ja direktor poreske uprave neko iskorištava poresku upravu za političke neka obračunavanja, što mi svaki koji dođe kod mene na razgovor to spomene. I kad vidim i rešenja koje mi donesu na sto, obično su to već stvari koje su već u postupku na sudu ili na drugom stepenu, ne mogu da verujem da može neko tako da odluči ako znamo šta piše u zakonu. I tome može da se suprotstavimo jedno svi zajedno, ne može ni direktor poreske uprave sam, ne možete ni vi sami kao pojedinci, nego svi da se o tome, a prije svega da se o tome priča, da se o tome govori, jer ako to, znači, ja znam i slučaj iz Slovenije, ja sam pokušavao da uvedim ljude da o tome pričaju, ali oni koji su im mučeni neće o tome da pričaju, odmah svi napadne, vi ste umučeni šta hoćete. I onda svi šute. A kad se mi ovako dobijemo u nekom zatvornom krugu, recimo bez kamera u Sloveniji, onda svi iznesu svoje probleme. A niko, svi se boje da govore o tome javno. A dok se o tome javno ne govori, niko ne veruje da je to moguće. I ja kažem, ja sam prošao, znači mene rešenja koja vidim i ovde ne mogu da me iznenade, ali tu je stvar ili pomankanje edukacije kod inspektora, ili ono, bolje da ja rešim onako, znači mene mnogo puta inspektori kažu u Sloveniji, pah, ja sam u dilemi, neka kaže drugi stupanj šta je bolje. Onda je na drugom stupnju kaže, pa ja sam u dilemi, neka kaže upravni sud. A upravni sud, znači, više ideš, sve je uže. Znači, više se niko ne bavi sadržajem, nego se svi bave samo ono što piše u zakonu. Pa onda te hvataju, ne znam, neka poreska, znači neka pravna novota, pa ne može da je zapišeš kad uložiš na upravni sud i tako dalje. I onda izgubi zbog formalnosti, ne već zbog sadržaja. Tako da ja kažem, tu molim svi koji imate probleme, već na početku pošaljite mi, vidjet ćemo o čemu se radi, jer ja kažem kao čovjek koji imam iskustva, koji imam neko znanje na području poreza, mogu da zagovaram na svim nivoima neku stvar, ako je bila pogrešno napravljena. Svi znamo šta piše u zakonu. Imaju i poreske savjetnike, imaju i druge ljude, imaju profesori koji rade svi na porezima. I ako treba, sešćemo svi zajedno pa da vidimo šta je istina. Ali ne može biti stvar prepuštena jednoj osobi koja možda i ne zna kako treba da reši.
Ja sam prošli put dobio jedno rešenje, nisam mogao da verujem da je mogao tako nešto da odluči, ali ne možeš ništa jer je stvar već na drugom stepenu. I sad moramo da čekamo da se to reši i tako dalje. Tako da to znam da se dešava i drugo ne možemo. To je sve što ste imali, ništa više. Hvala. Treba bi da napomenem, uopšte ta priča i koju vi iznosite želju za saradnju sa nama privrednicima, pozdravljamo i napokon da se i to desilo, da se čuje i naša strana. Ja ne bih sad da se ponavljam, ja ću krenuti da pričam o konkretnim stvarima. Jedno od toga je nešto što se desilo u mojoj kompaniji, jeste, znači, poreski inspektor je bio u kontroli, došao je, mesec dana se zadržao, očekivao je da ga vozikamo, dovozimo, odvozimo, vodimo, kupujemo doručko i tako dalje i tako dalje. Epilog je bilo da je sve bilo u redu i onda je iznesene su neke fakture gde su ljudi kompanije izdale te fakture gde nije bilo sve napisano u jednom redu nego u dva reda. Pa je osporena bila faktura, znači, zbog toga, pa je onda i poreska prijava PDV-a bila nevažeća i tako dalje. I onda sam jednostavno, pošto sam takav čovek, uspeo da dođem do direktora poreske uprave, pa sam porazgovarao i onda je naravno rešeno to pitanje, ali mi ne treba dolazimo uopšte u situaciju da se reši, da se takve stvari dese. To je ono, znači, treba raditi na edukaciji kadra inspektora i uopšte treba da bude po meni, znači, jedan drugi pristup tih inspektora. Oni treba da budu u prvom tom delu da taj neko nastavlja sa tim greškama ili sa namerno to radi, onda naravno treba ga kazniti. Druga stvar koju sam teo isto da iznesem, koja je veliki problem, šta radite? Onda terate faktički ljude koji prodaju tu opremu ili potrošni materijal da jedan deo prodaju za keš, drugi deo da prodaju ovo. Mislim da je jedina branša koja nema mogućnost povraćaja PDV-a kada plati. Nije jedina, ali dobro, ima ih više. Privrednika i inspektora i uopšte poreske uprave i na radu, ajde kažem, reformi. Kako bi bio PDV? Tako da to je i svugde, što ja znam po Evropi, svugde je isti. A nisu fizička lica, ovo je pitanje, znači, kupuju ordinacije, poliklinike, bolnice, znači, imaju i na sve, znači. Niste me razumeli. Ja znam na ulazu, ko je na izlazu glavni korisnik. Korisnike, da, naravno, znači... Ja sve znam da na ulazu ne može, znači, na ulazu ne može da se odbija jer se na kraju ne zaračunava. Jer je to oprošteno plaćanja PDV-a. Kad bi se stavilo u zakon da se na sve te usluge plaća PDV, onda bi mogli da ga odbijete. Onda bi bio problem zašto mi plaćamo PDV na školu, na zdravstvo i tako dalje. Smatramo da je jako korisno da na ovako na direktan način kažemo šta nam je na duši. I moj komentar je bio usmeren na ta mišljenja i neću se na tome zadržavati. Pozdravljamo najavu izmena zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji kojima će se uvesti obaveznost mišljenja Ministarstva financija, odnosno poreske uprave u poreskom postupku. Ono što je bitno za poreske obveznike, to je konzistentnost u tumačenju propisa i procedura različitih nivoa poreske uprave. Znači, mi imamo za istu poresku upravnu stvar različite procedure u različitim filijalama. Jedna je na Novom Beogradu, druga je u Zaječaru, treća je u Vranju. Za dobijanje iste vrste potvrde potreban je različit set dokumenata. Znači, potrebno je ujednačiti procedure na nivou poreske uprave i naš pre svega predlog je poboljšanje sajta poreske uprave, gde će sve procedure biti objavljene na sajtu, pa prema tome neće biti nikakve mogućnosti da lokalna filijala dostavlja neke svoje dodatne zahteve, nego će se za teritoriju cele Srbije tačno znati procedure po kojima će svi poreski obveznici postupati. I ovo je, ajde da kažem, naši članovi u Američkoj privrednoj komori, nama je opet lakše. Oni će angažovati konsultante koji će dobar deo posla za njih završiti, ali za najveći broj malih i srednjih preduzeća ovo će značajno pomoći u svakodnevnom poslovanju. A drugi komentar se odnosi na činjenicu da mi imamo jako nizak prag u
krivičnom zakoniku za koji se podnosi krivična prijava protiv odgovornog lica. I vrlo često se desi da poreska uprava odmah nakon prvostepenog postupka podnese krivičnu prijavu. Prag je svega 150.000 dinara. Da bi nešto bilo krivično delo, namera utaje bi trebalo da bude u meru, naravno u slučajima gde postoji namera evazije, to je očigledno krivično delo i treba da se kazni, ali možda sačekati da se, završi prvostepeni postupak, pa drugostepeni da da neki svoj sud. Tako da, toliko od mene. Hvala. Da, ako govorimo o trendovima, ovo je izuzetno dobar trend koji se dešava u poreskoj upravi, a treba da bude i primjer i ostalim državnim institucijama. Često smo u prilici da kritikujemo netransparentnost državnih institucija, a ovde imamo izuzetno pozitivan primjer i želo bi da se zahvalim i direktoru Simiću i njegovom timu za ovakav sastanak. Mislim da ne treba da se zadržimo na ovome. Izuzetno cenim transparentnost gospodina Simića i njegov nastup i na Kopaoniku i u drugim prilikama. Međutim, jako je važno da se i na nivou filijala ovakve stvari dešavaju i da postoji komunikacija. Ona je ključna i za razumevanje ovih procesa, kao što smo i čuli do sada, da u puno slučajeva ne postoji namera, ali treba ljudima to objasniti. Ja sam i dao jedan primer koji postoji u knjizi Gubeći svoju nevinost, ali u pozitivnom smislu, u jednom poslovnom smislu značen je od Richarda Bransona, najbogatijeg čoveka u Velikoj Britaniji, koji je u poslovnom karijeru započeo što je napravio jednu grešku u neplaćanju poreza, a onda ga je poreska uprava, umjesto da ga osudi, dala mu šansu da zaradi, da plati to što nije platio i kaznu. I od tada se stvorio jedan od najbogatijih ljudi na svetu, koji ima u svom sistemu nekoliko stotina hiljada zaposlenih. I ja iz ovog današnjeg sastanka vidim da gospodin Simić upravo takvu poruku šalje svima za komunikacijom i ja bih molio, ukoliko je to moguće, da se institucionalizuje komunikacija i na nivou filijala, da i tamo postoje ljudi koji će razgovarati sa korisnicima i usluga, a s druge strane i ono što smo juče pomenuli, a to je na nivou velikih poreskih obveznika jedno odelenje, gde će zbog značaja koji oni imaju za našu zemlju, pre svega stranih investitora i drugih domaćih investitora koji su uložili, a koji mogu da dođu u neku dilemu kako šta odraditi, da postoji i na nivou poreske uprave za velike poreske obveznike jedan poseban tim koji bi pružio brze odgovore, upravo da ne bi došlo do te situacije koje zloupotrebe u neke političke svrhe, da se objavi da neka firma ili neka organizacija nije platila poreza, radi se o drugačijem tumačenju. Mislim da je to jako, radi se o jako osetljivom momentu, a svima je važno da zadržimo te velike privredne subjekte u našoj zemlji, da ne odu u neku drugu zemlju i da radna mesta ostanu ovde. Hvala. Tu bih samo rekao nešto, ja razmišljam, još nisam stigao. Ja ću govoriti o jednom problemu sa kojim 10 godina pokušavam da se borim i evo kako vidimo ovde se mnogo više interesuju neke organizacije iz inostranstva za naš budžet i našu kesu nego mi sami. Skoro je USAID napravio jedno istraživanje, verovali ili ne, o crnom tržištu koje je za statističku osnovu proučavanja uzelo 0,3% poreskih obveznika. Zaista ne verujem da to može biti ozbiljno. Drugo, ovde se govori o sivoj ekonomiji, ja ću ne znam koji put pokušati terminološki samo da kažem da je siva ekonomija, terminološki se odnosi na to da je neko pravno registrovan, znači radi na belo i jedan deo radi na crno, pa je mešavina belog i crnog sivo. I mi mnogo manje imamo problema sa sivom ekonomijom u odnosu na crno tržište. Crno tržište je kriminal i naravno njega niko iz zvaničnih institucija, pa čak ni u naučnim radovima ne razmatra, jer on mora da prihvati da se radi o golom kriminalu.
U ovom trenutku crno tržište obuhvata preko 40% ukupnog prometa ostvarenog u Srbiji. Ja ću samo reći jedan primjer koji sam računali sa novinarima o pančevačku 4 buvljaka na koja ima 4000 tezgi. Između ostalog, pančevački buvljak ima 1640 tezgi, pod pretpostavkom da 4000 tezgi svakodnevno ostvari promet od 200 evra, oni na godišnjem nivou prometuju preko 200 miliona evra. Znači, ta floskula isprazna i besmislena, kako su to neki jadnici, gubitnici tranzicije, je potpuno besmislena. Drugo, poreze ne plaćaju cijele grupacije. Recimo, sportski treneri ne plaćaju ni jednog dinara. Ne plaćaju advokati ili oni koji trebaju, plaćaju najmanje. Ne plaćaju zubari. Ne plaćaju kompletne grupacije ni jednog dinara. I ako bi Srbija ubrala samo 30% poreza koji u ovom trenutku gubi, ne naplaćuju ga, to bi bilo ravno budžetskom deficitu. Zašto je to tako? Postoje ponovo opet dve fraze. Sistem nema spremnosti da iskaže svoju moć da naplati te poreze. Onda kaže da je prosto to jedan vid socijalnog amortizera, po meni zvaničan socijalni program države. U ovom trenutku najgore je ono što su indirektni troškovi po osnovu toga da privilegujete i diskriminišete Ustav, jer po Ustavu je zagarantovano jednakopravnost na tržištu. Mi nemamo nikakve jednakopravnosti na tržištu i onda to uvodi u takozvanu lošu beskonačnost. U kojoj je tema Srbije? Ono je, koliko je to rasprostranjeno i postalo uobičajeno, na forumu na Koponiku sjedili smo svi, kompletna maltene vlada u jednoj kafani, pri čemu je tu noć verovatno utajeno poreza koliki je otprilike ukupan iznos sredstava namijenjenih kulturi Beograda. Ja pokušavam da porezom izuzetne stručnjake da govore o crnom tržištu, a ne sivoj ekonomiji. Tačno, u zoni sive ekonomije imamo 600.000 nezaposlenih, gubici su 1.300.000.000 evra. Plašim se da sve manje imamo povrat. Moja firma je tražila povrat PDV-a, pošto smo prethodno za celokupni iznos poreza na dobit iz prethodne godine isfinansirali državu godinu dana i taj neki tamo faraon u pubertetu dao je sebi za pravo 21 dan da mu se svakodnevno nose pa nivo poreske evazije u crnom tržištu. Ako to ne počnemo suzbijati u narednih godinu dana i ne može biti opravdanje da poreska uprava... Mi više ovo ne možemo podneti. Trebate vidjeti na šta liče prodaje roba, prehrambenih roba koje su iz Mađarske uvezene do Novog Sada. Bugarske, Rumunije znaju da je ovdje to dosta rovito, dolaze kombi, šleperi, tako da se mi polako pretvaramo kao zemlja u jedan obični buvljak. Hvala. Hvala, gospodine Kneževiću.